želim. Mali problem je što se cela priča ruši, što danas vama jedan od glavnih, ako ne i glavnih propagandista režima, koji kad vam je prošli put najavio da će biti ukinuta gej parada, Europride, to se desilo, međutim, usledio je nakon toga pritisak, pa je ovaj morao da popusti, ali kad je on rekao da je doneo Vučić odluku da nema Europride-a, par dana nakon toga Vučić izašao na preskonferenciju i rekao da nema Europride-a. E sad ta isti, znate, to što nije pitanje poverenja u Informer, to je pitanje u informisanost vlasnika Informera o tome šta se dešava u orbiti oko Aleksandra Vučića, da samo znate koliko je blizu kolaps režima Aleksandra Vučića, on danas govori da iz informacija koje on ima, Aleksandar Vučić se sprema da podnese ostavku, da ovo polugodišnje mrcvarenje Srbije, gde on 6 meseci nakon izbora još nije izabrao vladu, iako ima većinu u parlamentu da to uradi, sad hoće da produbi podnošenjem ostavke i da ne bi sad morao da podnosi odluke koje su teške, posledice odluka koje mora da donese, on je smislio da podnese ostavku i da državu baci u haos, zato što se suočava sa kolapsom režima, suočava se s time da danas Evropski parlament donosi odluku da ukoliko Srbija ne uvede sankcije, neće više Srbija moći da pregovara sa Evropskom unijom, prekidaju se pregovori, da Srbija se suočava sa time da već se može govoriti da ovo sa naftom su prve sankcije prema Srbiji vezane za Rusiju, da mi možemo da imamo, ne znam, pozitivan, negativan stav prema jednoj ili drugoj strani u tom konfliktu, a da će posledice svega toga, pošto naša geografija je takva, biti katastrofalne, gore možda od 1990. godina, i da ceo koncept toga da Ostoja Mijailović i Novak Nedić jašu da unište Partizan i svaku Partizanovu pobedu ili Zvezdin poraz, oni moraju da zasene nekim svojim haosom, bojim se da gubi pokrovitelja i da pokrovitelj decenijskog uništavanja Partizana te tura na ivici potpune propasti. I da kad smo mi došli do toga, da li oni sad njega hoće da predstave kao žrtvu, to pošto nije, razumete, mi govorimo sad o tome da vama neko tako blizak režimu govori o tome da Vučić hoće da podnese ostavku. Valjda 2 meseca, 3 nakon inauguracije novog mandata predsednika. To je kraj režima, to je pad režima. Nakon te ostavke, on ne može da ostane i da ide ponovo na izbore, on samo može da se pokupi u neki avion i da pobegne iz zemlje. I da ove svoje catch-all pacove ostavi ovde da im se sudi i tako dalje. I ne znam da li će u tom ambijentu predsednika koji će da mu podnese ostavku i da šmugne iz zemlje, svi ovi oko Ostoje Mijailovića i dalje voleti Ostoju Mijailovića ili će početi i oni da beže od njega. I na kraju će Ostoje Mijailović u nekom normalnom procesu morati da objasni da li je falsifikovao pečat, kako je njegova radionica eksplodirala od jednog seoskog zanatlije do toga da vrti desetine miliona evra, ogroman deo toga preko posla sa državom Srbijom. U tom ambijentu će verovatno i Vazura i Vučević i Partizan, znači morati da dođu po to da više nema tog pokrovitelja koji može da ih brani od posledica, da oni ne plaćaju poreze, da oni imaju mamutske poreske dugove, da oni sve to dogovaraju kad će da plate, šta će da plate i tako dalje. Znači da prosto celokupni taj kišobran u crvenoj zvezdi toga kako zvezda troši, zašto zvezdi na kraju ispadoše neka dva deteta s jedine svetle tačke u ovoj utakmici protiv Ferencvaroša, ko dovodi te igrače, kako ih dovodi, ko je doveo ovo Kulibalija, na primjer, i tako dalje. O čemu se radi tu uopšte? Sve to ne može da se postavi pitanje, sve to, znate, ono, tišina, ćuti, ovamo, onamo. Znači, poenta je, mi se suočavamo sa padom režima, ja vama to govorim, od februara meseca kad je počelo ovo, jer Vučićev ceo koncept je bio dobro jutro čaršio na sve 4 strane i to pada, i on je sad u beznadnoj situaciji da mu, umesto da je ranije se opredelio, on je sada doveo sebe u situaciju, uzmi, kaja ćeš se, ostavi, kaja ćeš se, i on sad razmišlja da jednostavno podnese ostavku i da pobegne iz države. I to je jedan onako scenario koji je jako nepovoljan za ove njegove catch-all pacove, koji neće moći svi da pobegnu, koji će morati da ostanu i da se suoče sa posledicama najveće pljačke u istoriji ovog naroda,
pljačke državnih rudnih resursa, pljačke budžeta. Vi kad pogledate javna preduzeća, šta su oni sve uradili, koji je to stepen pljačke, to pijani Turci ne bi radili svoje zemlji, šta rade naprednjaci Srbiji, koji je to nivo pljačke i lopovluka. I to je ono na šta ja moram da upozorim sve one koji učestvuju u ovim poduhvatima, da im vremenski okvir nije baš najsrećniji.